来，买来，买来。Divertite, io sei portato oltre, vedo! Četiri, pola, pet, pet. Svakog dana isto buđenje imam. Kada je poranila vredna Milja, ide tamo gdje je se rodila. Da nakosi lepog sena, da ne bude gladna stoka njena. Stoku volim, to je moja plata, ništa drugo nema u zaradu. Vidim tornik, čigotu, mokru goru, seme gnjevo, sve odavde se vidi. Dođi, gle, dođi. Zakloni Vuk ovcu, pismo piše ministru u vladi, pročitajte šta se ovdje radi. U ribnici kotornika dešava se ružna slika. Kad vukove zaštitiše, torove nam opustiše i stado nam uništiše, svakog dana svet se jada, nestaje mu belog stada. Najteže je meni bilo kad zaklaše žutu moju, naklaše je čerku svoju. Nije blizu apoteka da potražim jagi leka. Žuta moja otpor dava da bi jagu sačuvala, a lukave zveri biše pa mi žutu uništiše. Ovca moja žuta, tako sam je zvala, bliznila se stalno, dve mi jage dala. Vuna joj je bila kao bela svila, najlepša je ovca u ovcama bila. Dok uveče mleko varim, istoriju vama pišem, jer ne mogu da prežalim što mi žute nema više. Od bela, bela, bela! Zlatiborske vite, jele, čuvajte mi ovce bele, i od grada, i od tiše, i od ljubavi ponajviše. E, sad i malo ostavim ovde, a vi se malko morate izmaći tamo, jer one ne smiju da dođu da jedu. Malo se plaše. Ja sam to u ovcu jagnje izlečila, hidrogenom, a ja sam uporna, radim. Veterinar me zove kolegom, ja injekcije dajem i merim temperaturu i sve stoku. Stoku volim, to je moja plata, nemam ništa drugo zanata. Ne bojim se, ja sam u dva sata tražila goveda. Pa imam tu jetrvu, imaju još dve žene ovdje. Četiri žene, sve su, svima nam je ljudi umrli. Moj je muž umro 2005. Uopšte me nije bilo strano, ništa se ja ne bojim. Ja sam u dva sata, u 11, išla po noći i tražim krave da doteram. Kažu se pojavila neka meška, nemam pojma. Imalo je vukova pre, ali kažu da ima medveda, tu vukova nema svoga. Kako je ta situacija, ja ne znam. Sa sinovima sam ostala, imam dva sina, Miroslava i Vladana.
i snahu Danicu i malog Boka, imam Bogdana, unuka, joj, ja zvala da mi dođe da snimi. Znaš kako je to moja duša? On kaže, ja imam farmu na, u Krivoj Reci. Ja kažem, imamo farmu ovdje, dođi ovdje dam baba farmu, voli stoku. Baba, imaš krave, imaš Zlatu, ja kako da vabimo neku drugu što se tela? Kaže, vabit ćemo je Milka, Milka čokolada, meni se dopada, kaže. Pa dođu sinovi, dođu, evo vi svati pošta, svate veterinari, svate. Uvijek neko najde, lovci, bilo ko da najde. Moja baba rekla, uvijek ponude nekoga ne kruča. Kuća nikakva nije, nema, gdje se nekada Bog ti pomogao. A to kad nekoga nahraniš, napojiš, svak će to da ti kaže. Jer biričetna je kuća ako ti uvijek poslužiš nekome nešto. To je, nema tu da nešto fali. Ako ti misliš sam da to pojedeš i da to, onda tu i biričeta nema. Nema tu, znaš koliko ja radim. Od jutra do sutra. Kaže, nastupila cića zima, dosta milija stoke ima krava i ovaca i bijelih jaganjaca. Svaka ovca blizna je doji iz kofe i gmilja, poji, donosi vode i mlake, da bi jage bile jake. Štala mi je savremena kamerama opremljena, u red krave povezate kao miši prelinjate. Tela su mi sva šarena od ukserice zavijena, dosta stoke, puna usta, opasna zima pusa. Stoku volim, to je moja plata, ništa drugo nemamo zanata. Sad zakuvavam ostama da pospem. Koncentrata, kukuruza, ječma, svašta ponešto malo. Odi, Bela, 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 Bela. Odi, Velkice, odi, Bela. Bele, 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 bele. Dolazi unuk moj, Boko, znaš kako je dobar. Joj, kako, on kaže, baba, koliko imaš baba? 4. Babu Vidu, onu tamo, babu Miku, babu Jelku. Prvo majčinu, mene kaže baba Mika, pa baba Jelka, majčina majka. Pa onda je babu Vidu, pa babu Izetu. Ima dole strinu moja Snaja. Snaja mi radi u veterinarskom, mnogo mi je dobra Snaja. Ona danas mene kaže, zove ti Miroslav, ali Miroslav radi on prvu. Nek dovede Boka, još šta bi on radio, znaš kako on priča. Ja imam, kaže, u Krivoj Reci farmu. Ja kažem, Boki, dođi. Kaže, ne mogu, imam obaveza. Kakve ti imaš obaveza? I onda je on, majku zove, idu u bioskop sinovku. Ja kažem, pričaj malo s babom. Kaže, daj da pričam s babom. I onda, a on žuri. Daj da pričam s babom. Uze i prekide, samo kaže, baba, čao. I prekide vezu i ode, on će da ide u bioskop. Pile, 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 pile. Pile, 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 pile. Desi, Medena. Došla Mika i donla hleba da vam dade. Žužite, na, Zlatka, na, iti malo žato, moj žato, na, višom. Gdje mala klava moja? Volina, volino. Dođe ti mi ka pomiluje malo, ti nisi jeo ništa. Se gladnio? Teši. Dođi mađane moj, mazavi, mazavi. Ješ u moj volo, moj ruško, moj duško, ja neka zovem ruško, ruško. Imaš šiške, lep.
Moje tijelo je zlatno, medeno. Tela su mi sva šarena u dukserice zavijena. Pada svakog dana, pusta brda, zavejana deca, zovu da mi dođu, ali ne mogu sneg da prođu. Ko ne voli da mu deca dođu, ali ne mogu smetove da prođu, zovu mene svakog dana. Jesi li majko zavejana, da li ti je majko zima, da li ogreva još te ima? Dok vanredno stanje vlada i dok traje cića zima, ne brinite, deco moja, svega još te majka ima. Molim Boga kako svane da izdrže elektrane, da nas struja svima sija, da ne bude restrikcija. Zlatiborske vite jele oborile grane dole, dok u stranim državama pobeđuje Novak Đole. Nek te svuda sreća prati i da blistaš savo sreće, dok je tvoga časnog krsta pobedite niko neće. Nek čitaju sad u vladi kako crni seljak radi sa snijegom da se bori svoju stoku da otvori, da nahrani, da napoji i malu jagnja da zadoji. Poruka bi bila svima, neka jaga cenu ima. Želela bi da pozdravi širom sveta dobre ljude. Braću, sestre, svu rodbinu i neka im dobro bude. Pisala bi još te dosta, ali papira malo osta. Poznaje se da je žuta domaća jaja, šetaju mi kokoške, buda po brdu. Nema, samo ne ranim koncentratima, sve prirodno jedu. Ja sam najmlađa i najprije mi uzom uromur. Došli su ovdje šumar da mene beru šešar, kad došla mi je ta soja i predije na preslicu. A došao ovaj Tasić, neki iz Požege što prima šešarku i kaže, kako to predeš? A ja njemu donesem onu nožnu preslicu što predem ja. Imam ja onu nožnu preslicu što sam prela. Predem sa nožnom preslicom. Ja njima pokažem to i donesem prsku koju sam isprela. Uze Tasić, jedan prsku za njega, kaže mene. I on kaže njoj, a ona kaže, a čuj, a? Ma oženjen, on je uzao doktorku, mlad je to dečko koji ovi momci. On je mlad dečko, ali dolazi su pre Mića Božović i Dragiša, neki prvi su oni. Ja sam bila sponsor ovdje, preko mene išao, ja imala registrovano gazdinstvo, pa ja sam uvijek bila prva ovdje. Se zove Kićenovo brdo. Ovdje rastu zelenkade i curice mlade nekad bile, a sad nema devojaka, odše su u grad. Ovdje, kod moje polje, kad dođe maj, to se ne vidi livada, nego samo bele zelenkade. Ma, da ti kažem, udaljene su, udan ja nemam kad. Ja udan, nema vremena da sedim u ovo. Danas, danas samo sam malo izdvojila vremena. Ja radim kao crnac. Ja, pa stružem, pa ustajem, ja sam ustala u pet. A legla u jedan. Ja malo spavam i to me i drži, rad me drži. Nema.
nema leka, ni jednoga minka boja, šalje tabar sa tonika, da očisti puteve i staze, da bi djeca mogla da dolaze, da bolesni donesu nam lijeka, nije nama blizu apoteka. Bravo. Je li dobro? Svaka čast. Očistim štalu, nakupim kolica, džubreta, sagnam u livadu. Pola livade sam pređubila sa kolicima ručnim. I još pola sam započela, još treći deo, ja kažem Vladanu, mom sinu, ako budem živa, dogodne ću ovaj treću dekadu doštale doći. Samo ne mogu ono preko potoka, ono ne mogu da teram preko dola. A on kaže, majka, da kupimo motor na kolica koja idu. Reka je, nemoj to, kova to, vidite, te plate, neko me nek razvuče strah, imamo traktor. Nemojte mi motor na kolica kupovati, jer stvarno jedna sam izderala spadnu, izderala sa djubretom. Ja ću da zovem, nećete verovati, ono da dođe da snimi kakvim kolicima će da zavezala kanalom, zavezala za žicom. Ja sagnam dole, ja pročistim malo sneg dok dođe nizbrdo. Kad nizbrdo dođe, teže mi bide izvući ozdo prazna kolica nego ozgo sa djubretom. Ali ja tako volim. Onda puštam ovce, puštam jagnjad, puštam kokoške. Mjesim hleb, spreman doručak, doručkujem, ja doručkujem 12, pola, 1, to ja nikad ne doručkujem rano, mene to ne zanima. Nijedan dan nije bilo bez kolača, pa ja volim kolače, slatko drži čovjeka, ja pojedem jedan kolač, mogu raditi i moram da doručkujem. Ranim tri puta, doručak, ručak i večer, a ja dva puta jedem, ali dobro. ja među vremenu nemam vremena, on je dok, on je toka, možda jede koliko već puta. Dana. A je mene kupio moj Vlade sve lampione, kad pođe to tu mrak, na kapiji se pali. Oni misle da je to mene kamera, ne smije niko da prođe vamo. Naštali, na zgradici, to sve se pali. Oni misle da je to mene kamera da snimi, niko me ne čuka, ne lupa, ne plaši i nije me strah. Ima tu i medved u šumi, turaju mu ovaj kukuruz, ima kamera i snimili su da ima medved u šumi. I on kaže ovaj, Miko nemoj ići, kaže sa, po noći. Ma rekao, znaš šta, medved dok ne ide puca granja, ja ne idem baš gdje je gusto granje, nego idem, tražim ovce, tražim krave. Malo po proplancima, ali nosim i lampu, upirim ja lampu kad mi je nešto sumnio da vidim, je li kleka, je li bor ili je medved. Pa se nazad vratim, pa onda drugom stazom idem. I u pola dva sam ješao, unoć mene nije srabilo uopšte. Pa Vuk, ja pošao otude da idem, kad on otude, ali on se pripade mene, pa skoči u šumu i pobjede dole. Ova, nije on napadao na mene, nisam ja njega dirala, ali sam vidjela ide putom odde, a vidjela sam šape da ima, da je tu da išao. Ovaj, i ja sad evo na oprezu idem, to je bilo dan. On je skočio ozgoj šume iz loma
I pošao je putom. I onda kad vidio mene, on je skočio dole i otišao u šumu. Ja sam išao u školu u Stublo, iz Ribnice, 2 sata. I pogine neki Slavko Udovičić, Slavko Kuzelj, i kažu, priviđa sam Toniku. Jo, ne smijem ja da idem drugu smenu. Učitelj Vaso nas učio, on kaže, mora 2 smene. Ja u drugoj smeni ne smijem da pređem preko Tonika, nego siđem iz rt u rijeku, pa od ozdo 2 sata peške. Ja odavde zbrda vidim, znaju ovi. Ja za 15 minuta, 20 mogu da dođem kod mojeg gdje sam se udala. Ja sam volila tu. Nisam volila, pa sve sam jedna u Požegi živi. Jedna u Beogradu. Ali ja nisam volila, mene ona u Beogradu kaže, joj, kako ima kuću? Ma kakvu kuću napraviti, ja ne mogu gdje daleko. Mene ovdje krasi moj Zlatibor, ja sam to volila i voleću uvek. Želela bi da pozdravi širo sveta dobre ljude. Braću, sestre, svu rodbinu i neka im dobro bude. Pa bi sada završila Stive da potpiše samo moje ime. Bakić Milivojka Jablanica, 584-128. Ko moju pesmu želi znati Milivojci, neka se obrati.